Država treba da posveti više pažnje dijaspori i Srbima u regionu, jer su oni veliki ekonomski i ljudski potencijal i njeni ambasadori širom sveta koji mogu da doprinesu da se imidž i ekonomija zemlje poprave. Poruka je treće sednice Skupštine dijaspore i Srba u regionu. Tim povodom gost Vesti je direktorka Kancelarije za dijasporu Slavka Drašković. Dobroveče i dobrodošli u Vesti. Dobroveče. Evo, čuli smo šta je poruka ove treće sednice Skupštine dijaspore, ali kako zapravo može da se poboljša odnos između dijaspore i matice? Pa evo, upravo ovakvim radom, kao što je vrlo konstruktivno i uspešno radila Skupština i završila rad i pružila veliku podršku radu Kancelarije Vladine za dijasporu Srbe u regionu, šta više, da bismo im još više pomogli, tražili su i da preraste u ministarstvo, a takođe su predložili nekoliko projekata na kojima bi zajedno radili sa dijasporom, između ostalog, i sa Kancelarijom, između ostalog, i pomenuti projekti vezani za imidž Srbije, ulaganja, razvoj saradnje i sl. Sad kad ste pomenuli ulaganja, čini se da baš nisu zainteresovani za neka ulaganja u Srbiji iz dijaspore. Znači, kako motivisati investitore i privući te investicije u Srbiju? Naprotiv, oni su vrlo zainteresovani za ulaganja i uvek su to bili. Dijaspora će prva doći i dovesti investitore, ali do sada nije postojala klima. Sada se to menja i borbom protiv korupcije i promenom opšte klime u zemlji. Dijaspora je vrlo spremna, šta više, sama Vladina kancelarija radi na projektu koji prevazilazi njen okvir, zove se Zaposlimo Srbiju i u okviru tog projekta pomoću dijaspore zaposlićemo mnogo ljudi i dovesti investitore. Zapravo već je počelo to ulaganjima u Brusu. Ruska dijaspora je dovela investitore, oni sami su investirali i postoji ceo program, teče jako dobro jer dijaspora u stvari radi lokalno. Hvala vam najlepše što ste bili gost Vesti.